posle 2,5 meseca spekulacija, neverovatnih teorija zavere i optužbi, svim dilemama je došao kraj. Kate Middleton je saopštila u video poruci da joj je dijagnostikovan rak dok je bila podvrgnuta velikoj operaciji abdomena na londonskoj klinici početkom godine. Kate je navela da se trenutno oporavlja od ove operacije, nakon čega će, kako kaže, biti podvrgnuta preventivnoj hemoterapiji po savetu njenog medicinskog tima. Ova vest predstavlja ogroman šok za ceo svet, a posebno za kraljevsku porodicu, jer se kralj Charles i buduća kraljica sada bore protiv raka u isto vreme. Nakon medijskih spekulacija prethodnih nedelja o zdravstvenom stanju princeze, uz brojne glasine i divlje teorije zavere na mreži, konačno smo saznali pravu istinu. Svi su primetili da je Kate u ovom videu onako malo drugačija nego inače. Nosila je džemper na plavo-bele pruge sa plavim pantalonama i sedela je na baštenskoj klupi. Logično, bila je potrešena i malo je se tresao glas, a rekla je da je trebalo vremena da se pomiri sa ovim vestima i da kaže svoje deci, princu Georgeu, princezi Charlotte i princu Louisu pre nego što obavesti svet o svemu ovome, napominjući da ima fantastičan medicinski tim koji brine o njoj. Ona je rekla ovako, u januaru sam bila podvrgnuta operaciji abdomena u Londonu, a tad se mislilo da je moje stanje nekancerogeno. Operacija je bila uspešna, međutim, testovi posle operacije otkrili su da je rak bio prisutan. Moj medicinski tim zbog toga mi je savjetovao da se podvrgnem preventivnoj hemioterapiji, sad sam u ranoj fazi tog tretmana, rekla je princeza Kate. Ona je dodala da je suprug izvor podrške i utehe. Ovo je naravno bio veliki šok, a William i ja smo činili sve što možemo da to držimo u privatnosti zbog naše porodice. Trebalo mi je vremena da se oporavim od velike operacije da bih započela lečenje, ali što je najvažnije, trebalo nam je vremena da sve to objasnimo Georgeu, Charlotte i Louisu na način koji im odgovara i da ih uverimo da ću ja biti dobro, rekla je Kate. Ovaj emotivni video inače snimljen u Windsoru u sredu, a objavljen je na dan kada je troje dece Williama i Kate započelo uskršnje školske praznike kako bi ih zaštitili od medijskog izveštavanja o zdravlju njihove majke. Svi su se zabrinuli za princezu Kate, ali ona je istakla u ovom videu da je dobro, da je svaki dan sve jače i da se sad fokusira na stvari koje će pomoći da se izleči i zatražila je privatnost kako bi omogućila porodici da se nosi sa njenim stanjem. Nadamo se da ćete razumeti da nam kao porodici sad treba malo vremena, prostora i privatnosti dok završim svoj tretman. Moj rad mi je uvek donosio osjećaj ispunjenosti i radujem se što ću se vratiti kad budem mogla, ali za sada moram da se fokusiram na potpuni oporavak, rekla je Kate. Na kraju ovog videa ona je poručila obolelima od raka da ne gube nadu jer nisu sami. Ovo obaveštenje Kate Middleton je došlo nekoliko dana nakon što je ona viđena kako se smeje sa princom Williamom dok su napuštali svoju omiljenu farmu u blizini kuće u Windsoru. Tad su ljudi spekulisali da to nije Kate na videu pošto je vidno smršala, ali čini se da to očigledno jeste bila Kate. Pošto na ovom videu sada vidimo koliko je Kate zapravo se promenila. Videlo se da Kate nije bilo lako da uopšte snimi ovaj video, a rak je otkriven tek nakon što je u januaru bila već na operaciji kao što smo pomenuli, ali Kensingtonska palata je saopštila da neće deliti detalje o tome kakvu vrstu raka princeza ima, niti u kojoj je fazi raka, a ona je zamolila ljude da ne spekulišu. Dakle, Kate ne želi ništa da deli više od ovih informacija koje je rekla u ovom videu, a podrazumeva se da su kralj i Camilla obavešteni ovome, inače Charles se već oglasio. On je saopštio da je ponosan na princezu od Velsa zbog hrabrosti s kojom se obratila naciji. Monarh je u saopštenju otkrio da je u bliskom kontaktu sa voljenom snajom poslednjih nedelja. Visočanstvo će nastaviti da pružaju ljubav i podršku porodici tokom ovog teškog perioda, stoji dalje u ovom saopštenju. Neverovatno je to da je i Charlesu početkom godine takođe dijagnostikovan kancer, ali on je i dalje pozitivan što se tiče daljeg lečenja i on se leči. On je odlučan da nastavi izvršavanje svojih obaveza, a strani mediji prenose da je kancer uhvaćen u ranoj fazi. Buckinghamska palata je juče saopštila da su lekari otkrili neodređeni oblik raka tokom lečenja benignog stanja prostate u slučaju kralja Charlesa.
Ovo je definitivno jedan od težih momenata za kraljevsku porodicu. Sigurno ni Vilijamu, a ni njihovoj deci nije lako. A mediji prenose inače da je princ William saznao da je njegova supruga Kate bolesna i da ima rak, zapravo pre nego što se povukao sa komemoracije kralja Konstantina od Grčke. Odsustvo princa Velsa sa događaja u kaperi Svetog Đorđa u zamku Windsor 27. februara je začudilo mnoge, ali sada mediji povezuju to sa tim da je tad on zapravo saznao da Kate ima rak, to je da su tad stigli ti rezultati i da nije mogao da prisustvuje. Inače, Kate ima tek 42 godine. Princeza je bila zapravo 13 noći u bolnici, napustila je kliniku 29. januara, nije viđena u javnosti, zaista se oporavljala u kućnim uslovima i smatralo se da njeno stanje nije uzrokovano kancerom. Zato je to verovatno došlo kao veliki šok kada su saznali rezultate. Ispostavilo se potpuno suprotno, ali oni neće da daju informaciju o obliku ili stadijumu raka koji je princezi od Velsa otkriven. Ipak postoji mnogo različitih vrsta hemioterapijskih lekova, ali svi deluju na sličan način. Oni zaustavljaju reprodukciju ćelija raka, terapija ih sprečava da rastu i šire se u telo, prenosi žena Blitz, a Kate je napomenula da je u ranoj fazi lečenja. Guardian saznaje da je Kate krajem februara zapravo započela preventivnu hemioterapiju. A ne zna se kad će se završiti te terapije, pošto je ona još uvek u ranoj fazi, i to će sve zavisiti od rezultata i saveta lekara. Ovih poslednjih nekoliko meseci su bili neverovatno teški za Kate i njenu porodicu, ali bitno je da je ona dobre volje svakim danom, kako ona kaže, sve snažnija i fokusirana na izlečenje. Sada, naravno, logično je da se Kate najverovatnije neće pojaviti sad za katolički uskrs u javnosti, niti će se vratiti svojim dužnostima zato što mora prosto da se izleči, kao što je ona i rekla. A mnogi su je pohvalili zbog toga što je hrabro rekla da ima ovu dijagnozu, a inače kralj Charles je takođe podelio da ima rak i tad je došlo do znatnog povećanja broja pretraga za ovim na web stranici Nacionalne zdravstvene službe, tako da oni šire svest o tome na dobar način. Načelnik Nacionalne zdravstvene službe rekao da je vest o dijagnozi Kate Middleton šokantna, ali je pohvalno što je javno govorila o svom stanju. Javno o tome govoriti je zaista hrabro i može pomoći drugima da provere zabrinjavajuće znake i simptome. Ipak svima je čudno što je Kate tako mlada, nažalost, dobila rak. Inače, svako može dobiti rak, ali u mlađem dobu je to retkost. Većina slučajeva raka javlja se kod ljudi tek starijih od 50 godina, prenosi Guardian. Šta vi mislite o svemu ovome? Pišite mi u komentarima, naravno. Lajkujte ovaj video ako vam se dopao i ne zaboravite da se subscribe-ujete na Trending.